30. oktobar 2023. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Pokušajte da ostanete mirni šta god da se desi. Ne ide sve kako biste želeli, ali imate priliku da promenite situaciju na bolje. Koristite zdrav razum i ne verujte svemu što drugi kažu. Reči drugih ljudi mogu biti zbunjujuće, ali odluke donete nezavisno bit će uspešne. Popodne su moguće srećne slučajnosti. Važno je brzo se snalaziti u situaciji i na vreme preduzeti prve korake u pravom smeru, tada vam neće trebati mnogo vremena da postignete svoje ciljeve. Mnogi predstavnici znaka će imati koristi od ranije stečenog iskustva. Horoskop posao. Vaše liderske veštine će vam biti od koristi na poslu. Horoskop zdravlje. Provedite vreme na otvorenom. Horoskop ljubav. Ovnovima zvezde preporučuju snižavanje očekivanja u ličnom životu i realnije sagledavanje situacije. Ako ne možete da izbegnete razočaranje svojom zaljubljenošću, zapamtite da je ovo privremena pojava. Ako još niste upoznali svoju ljubav, prevazilaženje kompleksa će vam pomoći da pronađete nove obožavaoce. Vik. Horoskop opšti. Verovatno ćete uspeti da smislite nešto novo i korisno. Mogu se pojaviti sjajne ideje u vezi sa poslom ili poslom. U blizini će biti ljudi koji su spremni da vam pomognu da sprovedete svoje planove, a vi ćete odmah početi da delujete. Dan je pogodan za poslovna putovanja, ona će biti uspešnija nego što ste očekivali. Određene poteškoće mogu nastati za bikove koji su zauzeti radom sa dokumentima. Moguće je da će neki potrebni papiri biti izgubljeni ili ćete saznati da su pogrešno popunjeni. Ovo se može brzo rešiti, ali ćete ipak morati da izdržite nekoliko neprijatnih minuta. Horoskop posao. Budite spremni da se prilagodite. Horoskop zdravlje. Vežbanje joge ili meditacije će biti od pomoći. Horoskop ljubav. Danas ljubitelji bika ne sumnjaju u sadašnjost, ali mogu početi da doživljavaju neku anksioznost u vezi sa slikom moguće budućnosti. U zavisnosti od okolnosti, posebnosti romana i sobstvenog raspoloženja, može im izgledati nedovoljno definisano, tužno ili dosadno. Blizanci. Horoskop opšti. Pokušajte da ne radite previše, izbegavajte stresne situacije. Ovo je posebno važno u prvoj polovini dana, previše stresa može loše uticati i na vaše raspoloženje i na dobrobit. Razmislite kako da sebi olakšate život. Neke od vaših briga verovatno možete podeliti sa drugima, mnogi će vam rado pomoći. Vremenom će se uticaj pozitivnih trendova povećati, a vi ćete početi da se osjećate primetno vedrije. Do kraja dana moći ćete da obavite nekoliko teških zadataka započetih ranije. Biće mi zadovoljstvo upoznati stare prijatelje. Mogući su neočekivani pokloni i prijatna iznenađenja. Horoskop posao. Ovo bi moglo da donese zanimljive prilike. Horoskop zdravlje. Čuvajte se povreda, njihova verovatnoća danas naglo raste, posebno kasno popodne. Blizanci u ovom trenutku možda neće biti dovoljno oprezni na putu i preduzimati rizične akcije, pa pokušajte da ne rizikujete nepotrebno. Povećanje krvnog pritiska je verovatno u prvoj polovini dana, pa pazite da ne pijete previše alkohola u ovom trenutku. Horoskop ljubav. Na današnji dan, zvezde savjetuju blizancima da napuste ideju o romantičnom sastanku, aktivnom ličnom dopisivanju i flertovanju. Usled spleta okolnosti, takvi planovi se mogu pokazati kao neprikladni ili planirani događaj neće imati očekivani efekat. Ali ne bi trebalo da gubite kontakt sa predmetom vaše naklonosti. Rak. Horoskop opšti. Dobar dan sa finansijske tačke gledišta. Mogući su neočekivani novčani tokovi, kao i profitabilni poslovi. Biće prilike da upoznate ljude, saradnja sa kojima će vam otvoriti nove horizonte. Veze koje počinju kao poslovni odnosi kasnije mogu postati romantične. Dobre vesti su verovatno popodne. Najverovatnije će se ticati jednog od najbližih ljudi. Neki rakovi će dobiti informacije koje će ih inspirisati da se promene, preduzmu odlučnu akciju i urade važne stvari. Horoskop posao. Bićete zavisni od trenutnih okolnosti. Ovo može biti povezano sa izvorima informacija, pa čak i vremenom.
Posebno ćete pokazivati interesovanje za glasine i tračeve, posebno ako su razgovori materijalne prirode. Neke informacije će vam zaista biti od koristi jer će vam reći pravi način za rešavanje važnih financijskih pitanja. Horoskop zdravlje. Danas ne bi trebalo da eksperimentišete sa svojim izgledom. Bolje je ostaviti sve kako je za sada. U suprotnom, kasnije ćete morati da se kajete zbog onoga što ste uradili. Ako i dalje želite da napravite neke promjene u svom izgledu, onda je najbolje da poradite na svom imidžu. Danas ćete intuitivno moći da izaberete idealnu sliku za sebe. Nema boljeg vremena za gubitak težine. Stoga, danas možete ili početi da se pridržavate dijete ili samo sebi priredite neki dan posta. A s obzirom na to da će danas pankreas pokvariti, idealna dijeta bile bi kuvana heljda i pileća prsa. U isto vrijeme, morate se uzdržati od previše aktivnosti. Hodanje je najbolja vežba danas. Horoskop ljubav. Danas ljubavne emocije rakova nisu baš stalne, ujutru mogu da osete jedno, a uveče drugo. Događaji će ih često zbuniti i sprečiti ih da jasno razmišljaju. U popodnevnim satima može se pojaviti impuls za akciju, ali će ga spletom okolnosti biti teško sprovesti. Lav. Horoskop opšti. Dan uspešnih odluka, sjajnih ideja, uspešnih pregovora. Pogodan je za preuzimanje inicijative u poslovnoj sferi. Naučit ćete mnogo i neće vam biti teško. Iskustvo drugih ljudi će biti korisno. Osjećajući to, poslušat ćete savjete koje će vam dati upućeni ljudi. Možda će biti nekih neobičnih slučajnosti, iznenađujućih incidenata, naći ćete način da izvučete korist od njih. Moguće je da ćete poželjeti da promijenite planove, odložite neke stvari zarad drugih. Okolnosti će vam omogućiti upravo to. Nećete poželiti što ste slijedili svoju intuiciju. Horoskop posao. Danas morate da saznate šta tačno vaš šef misli o vama kao vrednom ili ne baš vrednom zaposlenom i osobi. Možda će vam takve informacije pomoći da razumete šta se dešava na vašem radnom mestu i donekle poboljšate situaciju. Horoskop zdravlje. Nema boljeg vremena za gubitak težine. Stoga, danas možete ili početi da se pridržavate dijete ili samo sebi priredite neki dan posta. A s obzirom na to da će danas pankreas pokvariti, idealna dijeta bile bi kuvana heljda i pileća prsa. U isto vrijeme, morate se uzdržati od previše aktivnosti. Hodanje je najbolja vežba danas. Horoskop ljubav. Moguće je da će danas rutinu vašeg ljubavnog života zameniti niz burnih i svetlih događaja u vašem odnosu sa predmetom vaše strasti. Pokušajte da uložite sve napore da aktivirate svoje osjećanja. Zvezde savjetuju usamljene lavove da obrate pažnju na svoju fizičku formu. Devica. Horoskop opšti. Naučit ćete mnogo zanimljivih stvari ako ne odbijete da komunicirate sa ljudima koji su potpuno drugačiji od vas. Ne oklevajte da postavljate pitanja, odgovori koje dobijete danas će vam verovatno biti od koristi. Jedan od vaših novih poznanika će podeliti dobru ideju. Njegova implementacija će vam otvoriti nove izglede. Dan je pogodan za kratke izlete i šetnje. Biće vam korisno da promenite okruženje. Dugogodišnji prijatelji ili druge bliske osobe rado će vam praviti društvo. Lepo ćete se provesti zajedno. Horoskop posao. Sada je glavna stvar za vas da se postavite za uspjeh i jasno definišete vektor kretanja. Za uspjeh nema potrebe da se uključujete u takmičenje. Planete vam favorizuju, uspjećete. Horoskop zdravlje. Ako danas počnu da vas muče neke tegobe, onda obratite pažnju na terapiju koja koristi razna esencijalna ulja. Arome esencijalnih ulja pomoći će vam da se dobro raspoloženi, napunite baterije ili zaopustite nakon napornog dana na poslu. Ako danas počnu da vas muče neke tegobe, onda obratite pažnju na terapiju koja koristi razna esencijalna ulja. Arome esencijalnih ulja pomoći će vam da se dobro raspoloženi, napunite baterije ili zaopustite nakon napornog dana na poslu. Horoskop ljubav. Za device je važno da izvuku zaključke iz razgovora sa svojom trenutnom strašću ili sećanjima koja ih progone u vezi sa ljubavnom prošlošću.
Situacija polako i sigurno vodi do razjašnjenja dugogodišnjih nesporazuma i oslobađanja nagomilane negativnosti, ali neophodan uslov za izlečenje je da sebi kažete celu neprijatnu istinu. Vaga. Horoskop opšti. Prva polovina dana je veoma uspešna. Pokušajte da to dobro iskoristite. Možete završiti stvari koje ste ranije započeli, uspešno završiti projekte na kojima ste dugo radili. Možda postoje dobre vesti u vezi sa radom ili učenjem. Nisu isključena prijatna poznanstva. Popodne će biti teško odoleti iskušenjima, u potrazi za živopisnim utiscima možete učiniti nešto zbog čega ćete kasnije požaliti. Mnogi predstavnici znaka u ovom trenutku su skloni rasipnosti i mogu potrošiti novac na sitnice i nepotrebne stvari. Horoskop posao. Danas je dan za razvoj saradnje. Možda će biti opcija za zajedničke projekte sa stranim kolegama. U svakom slučaju, ovo je dan rada za budućnost. Što se tiče pitanja koja su vas mučila, ona će biti rešena na najneočekivaniji način. Horoskop zdravlje. Napravite pauzu ako je potrebno. Horoskop ljubav. Podržite svog partnera. Škorpija. Horoskop opšti. Dan će vas usrećiti. Očekuju vas prijatni sastanci, a nisu isključena ni poznanstva koja će se dugo pamtiti. Svojim idejama možete zainteresovati ljude od kojih mnogo zavisi. Međutim, nećete računati na njihovu nesebičnu pomoć i bit ćete u pravu, kasnije će od vas očekivati recipročne usluge. Uspešne kupovine su verovatno. Trošite novac ležerno, birajte stvari koje će vam i vašim najmilijima dugo prijati. Dan je pogodan za kupovinu nekih korisnih stvari za dom, poput nameštaja ili kućnih aparata. Horoskop posao. Radite sa svrhom. Horoskop zdravlje. Danas će od vas biti potrebno da mobilišete svoje energetske snage munjevitom brzinom. Do večeri ćete biti psihički i fizički iscrpljeni. Ali pošto je dan ekonomski uspešan, rezultati vaših investicija će vas zadovoljiti. Aktivni sportovi i pravilno izbalansirana ishrana će pomoći u obnavljanju vaše energetske ravnoteže. Horoskop ljubav. Budite iskreni u svojim odnosima. Strelac. Horoskop opšti. Važne stvari danas verovatno neće biti lake. Morat ćete da se potrudite da završite ono što ste započeli. Čak i ljudi koji su vas ranije podržavali u svemu sada verovatno neće moći da vam pomognu, pa se oslonite na sopstvene snage. Stari sporazumi mogu biti narušeni, a moguće je da će se morati tražiti novi saveznici. Situacija će posle podne početi da se menja na bolje. Ovo vreme je pogodno za poslovna i zabavna putovanja. Biće prilike da naučite nešto zanimljivo i dobijete odgovore na važna pitanja. Horoskop posao. Danas svojim neposrednim radnim obavezama treba da pristupate oprezno. Zadatak zaista neće biti laki za vas i za one sa kojima ćete morati da podelite ovo teško vreme, ali zajedno ćete se sigurno izboriti. Horoskop zdravlje. Čitanje i učenje mogu biti od pomoći. Horoskop ljubav. Za strelce je ovo dan ljubavne sreće, a često im je to unapred zagarantovano. Mnogi strelci će pribegavati lukavom manevru ljubavi kada postoji jednostavniji način. Odličan trenutak za sastanak, pomirenje, zajednički odmor, svetlu avanturu. Ali bolje je završiti događaj danas. Jarac. Horoskop opšti. Početak dana je savršen za druženje. Lako ćete se slagati sa raznim ljudima i na mnoge ćete ostaviti dobar utisak. Moguće je da ćete steći nove prijatelje. Sasvim je verovatno da ćete sklopiti poznanstva koja će vam biti korisna sa profesionalne tačke gledišta, koja će vam pomoći da ojačate svoju poziciju i razoružate svoje zlobne volje. Kasnije će doći povoljno vreme za važne stvari i rešavanje teških problema. Moći ćete da se nosite sa onim što vam dugo nije uspjelo. Pojavit će se sjajne ideje koje se brzo mogu oživeti. Horoskop posao. Danas vam zvezde preporučuju da pročitate bar nešto vezano za vašu profesionalnu oblast. Nekoliko posebnih izraza preuzetih odatle, upotrebljenih manje više prikladno, značajno će povećati vaš autoritet. Horoskop zdravlje. Izbegavajte povećan stres i pokušajte da ne idete dalje od uobičajenog načina života.
Svaki novi posao i promjene započete danas mogu imati negativne posljedice. U prvoj polovini dana dozvolite sebi korisnu kupovinu, vitamini, medicinska oprema kupljena danas doneće vam više koristi nego što očekujete. Horoskop ljubav. Danas je zaljubljenim jarčevima bolje da ne reaguju na savete, vesti i tračeve, ovo je informativna buka juče, odložite slanje romantične poruke, odlazak na sastanak ili lični sastanak. Prema ispovestima i sugestijama drugih ljudi postupajte sa dobrim humorom, malo je verovatno da zaslužuju više. Vodolija. Horoskop opšti. Ne dolazi sve lako. Bez obzira kako dan ispadne, održavate dobro raspoloženje. Problemi mogu da nastanu tamo gde su potrebni ozbiljnost i koncentracija, rasajani ste češće nego inače. Na sreću, sve greške se mogu ispraviti na vreme. Ali kakva je šteta gubiti vreme na ovo? Lepo je razgovarati sa starim prijateljima. Imaće i dobre vesti i zanimljive ponude za vas. Druga polovina dana je pogodna za pravljanje planova. Vidite prilike koje ranije niste primetili i trudite se da ih ne propustite. Horoskop posao. Novi pristupi mogu dovesti do uspeha. Horoskop zdravlje. Loše navike se ponekad osjećaju. Razmislite koji od njih može naštetiti vašem zdravlju i pokušajte da ga iskorenite. Ne fokusirajte se na spoljašnju lepotu, nove kupovine, razmišljajte o svom unutrašnjem svetu. Možda je sada vreme da posvetite više pažnje ovome i da se bavite samorazvojom. Za vas je ogledalo način da vidite stanje vašeg zdravlja. Pogledaj u to šta vidiš. Svi nedostaci i zdravstveni problemi su utisnuti na vašu kožu. Pažljivije pogledajte svoje zdravlje, ovog dana ćete biti skloni alergijskim reakcijama. Horoskop ljubav. Danas su vodolije spremne da odgovore na osjećanja drugih ljudi i ponekad prevaziđu granice razuma. Pod uticajem ljubavnih iskustava i udela sujete, mnogi predstavnici znaka umeju da zaborave na svoja osnovna načela u ljubavi ili na pravila koja su sami uporno usađivali u svoje odnose. Ribe. Horoskop opšti. Tih prijetan dan. Možete se vratiti starim stvarima i dovesti ih do kraja. Biće prilike da ispravite neke dugogodišnje greške i nadoknadite izgubljeno vreme. Ako nešto ne ide kako se očekuje, ne gubite se, već nadahnuto improvizujte i postižete odlične rezultate. Ljudi oko vas vole vaš pristup životu, mnogi će želiti da vas bolje upoznaju, podele svoja iskustva ili pitaju o vašem iskustvu. Zanimljivi razgovori mogu pokrenuti prijateljstva ili romantične veze ako preuzmete inicijativu. Horoskop posao. Proverite sve detalje, pazite na male stvari. Danas treba da budete maksimalno oprezni i tada se greške u radu mogu izbeći. Horoskop zdravlje. Ovo će vam pomoći da se opustite i oslobodite stresa. Horoskop ljubav. Danas ribe mogu da računaju samo na neočekivani srećni splet okolnosti koji će iz nekog razloga pomoći njihovim romantičnim planovima. Ne preporučuje se praviti čvrste planove za ovaj dan, sve će ići drugačije. Bolje je pametno iskoristiti srećnu priliku ako se iznenada ukaže.